Imamo i te statističke podatke koji su poražavajući za Srbiju. Znam da je ovo lepa tema i lepa priča, ali ne mogu da je ne ilustrujem podacima da smo u prošloj godini izgubili jedan grad od 60.000 ljudi. Dakle, naspram 114 umrlih, 60.000 manje rođenih. U ovoj godini takođe taj negativni trend se nastavlja. Prirodni priraštaj je izuzetno nizak, Porodica više nije četvoročlana, nego je tročlana u Srbiji, nešto više 3, itd. Natalitet mali, a ono što zabrinjava, kažu 800.000 mladih imaju problema sa sterilitetom u Srbiji. 800.000. Takođe, trend koji je izražen ne samo kod nas, već i na Balkanu i Evropi, to je da je sve veći broj mladih ljudi koji u starijoj životnoj dobi, dakle 30 plus, dobije prvo dete. Sve to ne ide u prilog natalitetu. Kako se boriti, na koji način? Pronatalitetnom politikom. Uvažena profesorka Slavica Đukić-Dejanović je više puta govorila i imamo strategiju, imamo razne stimulativne mere koje su aktuelne, što po opštinama, medijana se izdvaja, Niška medijana, Grad Niš takođe, opštine u Srbiji. Naravno da će mnogi kažu to nije dovoljno. Moramo da radimo malo i na edukaciji, između ostalog, i to je neki trend u svetu, u tom naprednom svetu, trend koji takođe ne ide na ruku natalitetu i Evropa ozbiljno ima problem i pitanje je kako će za 50 i 100 godina, ali mi da gledamo stvari u našoj kući. Fond Sveta Petka pomaže upravo u toj priči, jako kompleksno, i država pomaže sa više pokušaja, ali uvek fali pokušaj više. I što rekao smo malo, lepo je da se čuje. I čuo se, zahvaljujući Fondu Sveta Petke i Gradske opštine, medijana plač bebe u mnogim kućama. Onaj dobar, onaj plač koji budi emocije. Moj gost je najlepši, profesor dr. Žarko Ranković. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, puno hvala na pozivu. Nećemo o mračnom uvodu, statistike još gore, se spremi još više podataka. Govorimo o onome što je lepo u životu. Što pričamo je radost. Svaka čast opštenici što drži kontinuitet u tom fondu Sveta Petka. 2005. godine veće gradske opštine Medijana je donelo odluku o osnivanju fondacije Sveta Petka. Naredne godine izašao je prvi javni poziv i u tom javnom pozivu, znači, pozvani su naši sugrađani koji žive na teritoriji gradske opštine Medijana, žive najmanje godinu dana, tada bio koji su u bračnoj zajednici, da se prijave na konkurs radi dodele sredstava za vantelesnu oplodnju, postupak vantelesne oplodnje, a istovremeno je raspisan i poziv za dodelu stipendije najboljim studentima Niškog univerziteta. Nažalost, danas se, ja kažem, na moju veliku žalost, se danas više ne zove Fondacija Sveta Petka, nego je to je studentska stipendija Sveta Petka i učenička nagrada Sveta Petka, a više se ne zove, nego imamo i sada i komisiju za dodelu studentske stipendije i učeničke nagrade Sveta Petka. Nažalost, po zakonu Gradska opština Medijana ne može biti osnivač fondacije, te smo morali to da... Razdvojite tako. Da, tako da razdvojimo, i to je nešto što ima dugogodišnju tradiciju. I možda jedan interesantan podatak, da je te 2006. godine se prijavilo svega 6 bračnih parova, a da se prijavilo svega 9, to je dobilo stipendiju 9 studenata. Mi raspisujemo, Gradska opština Medijana, odnosno ova komisija, raspisuje konkurs iz dva dela. Sada smo raspisali i 28.10. smo imali sednicu komisije, koju čine predstavnici političkih partija koje su u Skupštini opštine Medijana. Ja sam evo već u dva mandata predsjednik te komisije. Sa ogromnim zadovoljstvom moram da istaknem. Znači, mi pripadamo različitim političkim opcijama, ali hoćete mi verovati, sve odluke u, evo, znači 4, sada 5 godina, ulazimo u 6, su donete jednoglasno. A to je divno. To govori o tome da smo mi tamo potpuno svi svjesni da tu ne može biti politike. I taj konkurs se raspisuje iz dva dela. 28. smo imali sednicu komisije, doneli odluku i 30. u dnevnom listu
Narodne novine izašao je javni poziv za dodelu studentske stipendije i dodelu učeničke nagrade. A poziv za konkurs će biti, pošto je izašao 30. to je bila subota, konkurs će trajati do 15. novembra. Pošto pada u subotu, znači to je neradni dan, pomera se za jedan dan. Znači 15. novembra, to je zadnji dan kad učenici i studenti fakulteta, studenti fakulteta čije sedište u Nišu, a na Niškom su u sklopu su Niškog univerziteta, mogu konkurisati za stipendiju, uz napomenu da ne mogu da konkurišu studenti prve i četvrte godine i samo se jedan put može dobiti ova stipendija. Ova stipendija je otprilike negde oko 11.500 dinara na mesečnom nivou, isplaćuje se 12 meseci. To nije malo. Isplaćuje se 12 meseci bez ikakvih obaveza nekog vraćanja ili bilo čega. A za učenike, tu mogu konkurisati učenici osnovnih i srednjih škola koji su postigli zapažene rezultate na takmičenjima koja se nalaze u kalendaru Ministarstva prosvete Republike Srbije, republičkog i međunarodnog nivoa. A naravno, postoji jedan jedini uslov, još jedan uslov, to je da žive na teritoriji gradske opštine Medijana i naravno da žive najmanje godinu dana na teritoriji naše gradske opštine. Dopada mi se to, jedno možeš samo da imaš pravo na stipendiju. Tako je. Damo što veći broj ljudi. Tako je. To nam je bila zaista želja da što veći broj učenika i studenta dobije nagradu. A moram da kažem da smo mi u prethodnom ovome sazivu Skupštine bili doneli jednu odluku pa smo malo ograničili i sada ide taj stari konkurs da može sam, da ovoj studenti, odnosno učenici osnovnih i srednjih škola koji su bili na takmičenjima, jedino oni mogu da konkurišu. Na ovoj zadnjoj sednici smo doneli odluku da se malo vratimo onim korenima jer smo mi nekada dodeljivali nagradu Sveta Petka Komisije Sveta Petra Gradske opštine Medijana i onim našim sugrađanima koji su postigli izuzetne rezultate iz oblasti nauke, kulture, sporta. Pa će nam se pružiti prilika, recimo nema takmičenja republičkih i ne možemo samo ipak nagrađivati decu koja su izuzetno talentovana u školstvu. Da, jednostavno taj fond nagrada, ako se dodeljuje samo jednom, istrošit će se. Tako, ali mi želimo da tu nagradu dodelimo i nekome našem detetu koji je izvanredan plivač. Bravo. Koji je izvanredan teniser, koji je pesnik, nekom pesniku, znači, koji je dobio nagradu, recimo, Branko Mijeković. Zašto živi na teritoriji naše gradske opštine Medijana? Zašto da to ne prepoznamo? Zašto da ne nagradimo? Zašto da, imamo i festival. Ima... Se održi taj festival ove godine? Hoće, pretpostavljam. Pomerano je i zaista ja u ovom trenutku to ne znam, ali... Sve su to lepe manifestacije, lepe stvari koje organizuje Medijana. Naravno. I danas je korona... poremetila mnogo nas poprilično. Je korona poremetila. Moram da istaknem da je u središtu interesovanja gradske opštine Medijana briga o najmlađima. Briga o deci, briga o preškolskoj, o školskoj deci. Mi smo kupovali deci knjige prilikom polaska u školu, davali ovaj prsluk, onaj sa fluorescenti da budu zaštićeni u saobraćaju. Pomažemo školski sport, organizujemo takmičenja. Puno, puno, zaista. I manifestacija Medijanina, sportska manifestacija. Ovo, samo bi se još malo zadržao, oko Sveta Petka i nagrađivanja studenta s te stipendije, 11.000 dinara na mesečnom nivou. 11.500. To je izuzetno pristojno. Ove godine se može desiti. Razumljivo, prva godina, ajde sad čekamo da vidimo kakvi će da bude u drugoj. Da će dobro da uče. Pa to je motivacija. Budimo dobri na studijama u prvoj godini, pa ako ste dobri, možete stipendiju da očekujete. I zašto smo recimo rekli da sad će neko od mojih sa medicine da se možda da mi zameri. Zašto smo rekli da se može dobiti samo jedan put? Pa neko ko studira, ko je na medicinskom fakultetu, on traje 6 godina. Jedan student bi mogao da dobija druga, treća, četvrta, peta godina. Recimo, jedan isti, a da niko drugi ne dobije. Znači, želimo jednostavno da ukažemo priliku da dobiju što veći broj studenata. I ono što je bitno, tu je najbitnija prosečna ocena, to nisam rekao. Tu bi trebalo, znači najniža prosečna ocena je 9.00.
Znači, mora imati najmanji prosek 9.00 da bi mogao da konkuriše za ovu stipendiju. Ukoliko dva studenta imaju identičan prosek, onda se gleda ukupan broj SPB bodova. I ukoliko imaju to isto, dobijaju stipendiju. Imali smo i prošle godine da su po dva studenta sa pojedinih fakulteta dobili stipendiju. Gradska opština Medijana apsolutno nema nikakvih dogovora da tu ne postoje ograničenja. I što se tiče finansiranja postupka vantelesne oplodnje, bez obzira koliko se parova prijavi i koliko parova dobije saglasnost, moraju dobiti saglasnost komisije lekara veštaka naše ginekološko-akušerske klinike, svim parovima se nakon toga s njima se potpisuje ugovor i imaju pravo da koriste ta sredstva. Sredstva su u iznosu 200.000 dinara i mogu da se koriste u klinici po njihovom izboru u Srbiji i u bilo gde u inostranstvu. Dakle, dobiješ 200.000 dinara i sa tim parama možeš eventualno dodaš nešto, podeš do Češke, ali tako? Ako bilo pa želimo, bilo idu, mora da kažem, idu i u Skoplju i u Sofiji. Idu i u Skoplje, idu i u Grčku. Da. Ljudi biraju... Da, samo u Solunu imamo 3-4 nekih klinike. Nekih je primjedbi bilo zašto se to ne ograniči. Imamo izvanrednu ginekološko-akušersku kliniku u Nišu. Da, imamo zaista. I vrlo uspešno, da. Izuzetno se dobro radi. Ali želili smo mi kao gradska opština pružimo mogućnost tim bračnim parovima da ih ne ograničavate. Da ih jednostavno da ih ne ograničimo, da to bude po njihovoj, da to bude po njihovoj želji. I ono po čemu se mi razlikujemo i od Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja i grad daje, odobrava sredstva. Sad se nešto menjao zakon, ali mi nismo imali nikakvih ograničenja u vezi životnog doba. Godinu dana, čitam pitanje, simpatičan mi jedan komentar, kaže po meni i pohvali za ono jednom oko sveta petke, da ne bude slučaj kao sa penzionerima, jer iz godine u godinu jedan te isti krug ljudi dobija odlazak u panje besplatno, a da, to je jedna priča. Jednostavno smo želeli. To je zaista Vukica u pravu kada kaže, zaista znam iz moje porodice, nikako da se ode u tu banju, jedan te isti krug, uglavnom ljudi odlazi u te banje, a stalno priču iznova nova tura, nove ljudi i sve bude po starom. Dobro, jednom kažem, i to je to. Imali smo baš tu nameru da što veći broj dece, studenata ima priliku da dobije tu nagradu. Učenička nagrada, ona se isplaćuje jednokratno i zavisi svake godine od budžeta kako je stanje i ona bude negde između 20 i 30 hiljada dinara. 20, 25 ili 30 hiljada dinara. A studenti rekao da dobijaju tu stipendiju 12 meseci. Oko van telesne oplodnje pitanje, da, kako godinu da ne, dana, samo... godinu dana, možeš Pavle telefon staviš na ekran, pa da se, ako ima interesenata, u vezi ove dve teme, da se slobodno javite, to tako, 415-0703. Dakle, ponavljam još jednu, godinu dana prebivalište na teritoriji opštine tako, Medijana. Tako, godinu dana mora imati dana. Prebivalište, to se dokazuje... Puni godinu dana, pa onda posle toga, ne puni godinu dana, ne važi, čekamo ne. Sljedeću godinu, je li tako? Zavis, tako da bude je, čista situacija. Ima nekih primjedbi, zašto je to tako? Jednostavno, to je budžet gradske opštine Medijana. I mi želimo da taj budžet koristimo za dobrobit građana koji žive na teritoriji gradske opštine Medijana, logično, i ostale gradske opštine imaju neke svoje aktivnosti. Moram da budem pošten da mi to baš nije poznato koliko i šta, ali gradska opština Medijana se zaista po tome izdvaja. To je jedna lepa tradicija koja se zaista godinama neguje. Da, i činjenica je da imamo i tekako učinak, ono, povratnu reakciju, imamo. Ima beba. Imamo i preciznu statistiku, ima, ne znam evo, da li... ono koliko sam ja uspeo da saberem i da obradim, 14 dece se do sada rodilo. Ono što je posebno interesantno, evo zadnje dve godine, 2020. godine imali smo blizance. Bravo! Znam i njihova imena, rado bih rekao, ali zbog zakona o zaštiti podataka ličnosti, to ne mogu, ali predivna imena. Predivna imena, a ova 2021. godina još srećnija i za roditelje i za gradsku opštinu Medijana i za naš grad, rodilo ih se troje.
jedan dečak, jedan dečak i dve devojčice, dečak januara meseca, dve devojčice avgusta. E, vredele su. Vredele su. Bliznakinje. E onda. I tako da, kažem, ove dve zadnje godine su bile plodonosne i zaista... Da će Bog, statistika je strašna. Strašno je, govorimo o pronatalitetnoj politici, ponovo ste se izdvajali kao opština i na jugu Srbije, pa je čak bilo i reakcija iz drugih opština, što mi ne kao medijana, kad reču porodiljama i kad reču... Ako dozvolite, još imamo, recimo, dajemo za treće dete sredstva, zatim za prvorođeno dete u nedelji sa teritorije opštine, gradske opštine Medijana, dajemo 10.000. Kaže, zašto prvorođeno? Pa eto, nešto je, nećemo valjda po imenu, nećemo po polu. Po nečemu nego moramo. Po nečemu, ajde da bismo pružili. Znači, prvo dete u toku nedelji, ono se može roditi u četvrtak, da bude prvo dete sa gradske, ali prvo sa gradske opštine Medijana. Može se roditi u završetku nedelje, ali znači ide od ponedeljka do nedelje. Ono, ne rodi se recimo ni jedno dete od ponedeljka do nedelje, rodi se u nedelju. Nemoš kupiš sreću. I tako je, i to dobiju roditelji 10.000. Nije to ni malo ni puno, ali se dobije. To znači 10.000. Ali se to dobije. Svaki dinar je dobro došao. Ne znam, juče smo pričali za socijalno ugrožene, neki stipendi, opština Crveni krst povećala pa na 7.000, pa kaže možda je malo i 10.000. Malo je za ono koji ima mnogo para, pa je njemu malo 10.000. On kaže, šta si mi 10.000, šta je 1.000 dinara? Ali neko ko nema i ko živi onako nategnuto, njemu je to para. Znate, ko će da završi ozbiljan posao. Ko radi i ko stiče dohodak svojim poštenim radom, zna koliko je vredan svaki dinar. Bez obzira da li ga imao ili nemao, a posebno je novac vredan onima koji, nažalost, su u stanju neke socijalne potrebe i znaju da cene tu pomoć. Tako da gradska opština Medijana zaista mnogo vodi računa o tome. Puno je podeljeno paketa socijalne pomoći u vreme one korone. Prvo se organizovala gradska opština Medijana, organizovala volontere koji su išli našim sugrađanima starijim od 65 godina koji nisu mogli da izađu iz stana. Imali ste izuzetan tim, najbolji tim, i ako treba nešto se hvali, to je... Izuzetno je bilo dobro. Koliko? 13 direktnih linija. Da, više i ne znam, pošto ja u to vreme sam bio koordinator gradskog štaba za vanredne situacije, komunicirao sam naravno sa mojom gradskom opštinom. Moram da kažem da su tu zaista i sve ostale gradske opštine su uključivale, pomagale gradskom štabu, ali gradska opština Medijana se posebno isticala. Onda ono kad je otvorena mogućnost da u ranim jutarnjim satima penzioneri, odnosno osobe, pardon, starije od 65 godina, mogu da izađu da kupe nešto, volonteri su i tamo sačekivali iz gradske. Pogotovo najveći broj tih velikih marketa je bio na teritoriji gradske opštine Medijana. I sve to izuzetno bilo dobro organizovano. Ali ono što je najbitnije, mora biti u središtu interesovanja briga za najmlađe. I ja sam izuzetno, za mene nema veće sreće od trenutka kada neki bračni par saopšti da očekuju bebu. Kad verite da se i mi radujemo i čekamo do porođaja. Nažalost, dešava se i da se trudnoća ne završi onako kako želi i bračni par i svi mi. I nema lepšeg trenutka kada neko javi, eto tako. Tu lepo vest, do kada je otvoren konkurs? Do 15. novembra. Znači do 15. novembra i ja pozivam naše sugrađane i molim ih da blagovremeno podnesu zahteve. Opet podlačim, za studentsku stipendiju se sada podnose zahtevi i za učeničku nagradu Sveta Petka. A konkurs za postupak vantelesne oplodnje će biti raspisan marta meseca naredne godine. Pošto uvek početkom godine raspisujemo i razdvajamo ova dva. Da, jasna stvar. Ovo je jako bitno i za studente i za vantelesnu oplodnju i drago mi je da su jasno definisana pravila igre, odnosno uslovi konkursa. Da čujemo gledalce na vezi. Halo, dobro jutro, izvolite. U programu ste, izvolite. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Ovde je Meksiko iz Prečenca. Dobro jutro, druži Niko. Kako ste mi dane? Prekida, ali ajde da se čujemo ipak. Slušam. Evo ja
svojim starim problemom, pošto već 7-8 godina prođoše, jedna zgrada koja mi je pomoćna zgrada izgorela, zaista još nema pomoći, podnosam zahtev našoj opštini na Čini. Međutim, stanite, ja vas ništa ne razumem. Izgovorio zgrada i podnao zahtev u opštini. I ovako ćemo. Mi govorimo, sada je tema potpuno drugačija. Velika je muka. Molim Pavla da uzme broj telefona. Ja sam čuo da je neka zgrada izgorela i nešto. Da li živite na gradskoj opštini, teritoriji gradske opštine Medijana? Hajde, gospodin Rajković, uzet ćemo telefon. Molim, živite na Medijani? Ne, ja sam Ličevca, Janković, Vujica, pesnik, druži. Vujice, ajde, ne možemo sada se čujemo. Znam vrlo dobro za problem, sada pričamo o drugim stvarima. Hvala, zaista. Ja molim gledalce da prate temu u programu. Znam, naravno, gospodina Vujicu, pesnika iz narodnog pesnika iz okoline Merošine, ali ne možemo tako iz poštovanja prema gostu. Vujice, uz svo poštovanje, da se čujemo nekom drugom prilikom i da nam kažete šta imate da kažete, a ne sada kada pričamo o tim stvarima. Ajde sad... Ako možda da objasni kako se boduju učenici. Znači, postoje tri nivoa nagrada. Znači, ukoliko je to republičko takmičenje gde samo učestvuju oni koji... Znači, državljani Republike Srbije. Za prvo mesto se dobija 3 boda, za drugo na tom republičkom takmičenju 2, za treće mesto 1 bod. Ukoliko je to republičko takmičenje na kojima takvih republičkih takmičenja ima više, iz zemalja iz okruženja, onda se kreće od 6, 5, 4. Prvo mesto 6, drugo 5, 4. Ukoliko je to međunarodno takmičenje, znači šireg karaktera gde učestvuju bukvalno svetskog, tako da kažemo, ranga, onda tu kreće treće od 7, 8, 9. Znači, treće mjesto 7, drugo mjesto 8 i prvo mjesto 9 bodova. To se sve sabira koliko ko ima bodova. Moram da kažem da smo prošle godine dodeli, ako se dobro sećam, 12 stipendija. Pa to je sjajno. 4 učenika osnovnih škola i 4 učenika srednjih škola su dobili nagradu. Ove godine čini se će biti određenih problema, jer mnoga takmičenja su otkazana iz epidemioloških razloga, pa ćemo videti kad dobijemo i donećemo odluke, ali ćemo postupiti krajnje časno i pošteno kao i do sada uvijek. Profesore, evo, pomenuli ste epidemiju. Moram zaista dve stvari da vas pitam. Prva, pratite sport, to znam, Ligu šampiona, naravno, ali sinoć igrala i košarka, igrao je Partizan. 7000 ljudi. Gledao sam malo košarku, malo Đokovića. 7000 ljudi u hali Aleksandar Nikolić. S jedne strane, s druge strane, komunalne inspekcije, komunalni milicioneri u ugostiteljskim objektima proveravaju COVID propusnice. Sinoć, nisam ja video nikog na tribinama da nosi masku. Šta se ovo dešava sa našom državom? Kako ne može ono, a ono može? Nisam video ni ja. To su odluke koje donosi republički štab, krizni štab koji je formiran na nivou Republike. Kao državljanin Nove Republike poštujem sve zakone i odluke i samo mogu to da kažem. Da, naravno da se mnogo dobro razumemo i poruka nije dobra. Moram ipak, iako sam odlučio da ne govorim, znate i sami da ne dolazim. Da ne dolazim pred televizijske kamere i ne dajem izjave već jedan duži vremenski period, ne mogu da shvatim da se virus prenosi posle 22 sata, a ne prenosi se do 22 sata. Mislim da sam sve rekao. Da, naravno, ostajemo u situaciji da se borimo za vakcinu više, odnosno za vakcinaciju ali više. Ali kao lekar bih uputio apel. Ja, mene... Da se vakciniš u ljudi. Izbegavam, profesore, sukobe sa ljudima i ono što ih savjetujem, to je ne vodite raspravu ako vidite da ta rasprava može da ode su sukobe. Kada mene pitaju, ti Žiko, znate šta ja kažem? Reku, ja imam prijatelju u Belim Antilima, imam profesora, imam drugare kojima verujem, koje znam čitav život, ja nema šta da pametujem, ja sam novinara, oni su medicinski radnici, ja slušam njih, zato sam se 3 puta vakcinisao. Kraj priče. Naravno, i ja i svi moji članovi porodice i svi moji prijatelji iz okruženja su vakcinisani.
većina i dobila i treću dozu. Nažalost, o ovoj problematici govore mnogi koji nisu kompetentni. O ovoj problematici mogu da govore infektolozi, epidemiolozi i virusolozi. Uz dužno poštovanje prema ostalim kolegama, nisu dovoljno edukovani da bi o tome govorili. Nisu o tome dovoljno edukovani i čini mi se da se tu dosta priča, svako priča svašta i onda su ljudi zbunjeni. Ljudi su zbunjeni. Ja kao lekar, kao infektolog, morao da istaknem jednu stvar. Ne postoji ni jedna metoda, ni jedan lek koji je spasio više ljudskih života od vakcina. Postoji ni jedan lek. Prvi, sad imamo oružje u rukama. Nemamo adekvatan lek, sem vakcinacije. Nema. I moj apel da se ljudi vakcinišu i da uputim apel, pogotovo osobama starijeg životnog doba, hroničnim bolesnicima, da se vakcinišu i protiv gripa. Da, vrlo često imamo ljude sa druge strane koji kažu da, pričate o vakcinama, teorije zavere se razvijaju, kaže, a više jedna cigareta više šteti od vakcine. Da ne govorimo o strastvenim pušačima, pa kakav vazduh udišemo. Jedan od 10 najzagađenijih u Srbiji, u nekim trenucima da. A gde je vazduh, a gde je hrana, a s druge strane potencira se vakcina. Postoji mnogo faktora koje urušava naš život. I ovaj stres, i nervoza svaki dan, i napetost, i tenzija. I... Šta misle, evo, pitam gledalce, šta misle kako izgleda raditi, evo, godinu, jače već druga godina, debelo, sušli, zdravstveni radnici koji rade u COVID sistemu. Kako je lekarima iz doma zdravlja koji su COVID ambulantama i sestrama, naravno? Kako je kolegama i koleginicama iz hitne pomoći, šoferima koji ih voze, a da ne pričamo o ovim lekarima, sestrama, pomoći svim ljudima zaposlenim u zdravstvu u kliničkom centru koji rade sa COVID pacijentima? Kako je pacijentima koji boluju određenih hroničnih bolesti, bolesti koje zahtevaju, a nema mesta za njih? Nema, otkazuju se operacije. 7000 kreveta bolničkih je zauzeto. Otkazuju se operacije, ne mogu ljudi da se operišu. Da, znači, svako naravno ima pravo na lični... Na stavi lični, mišljenje, to lični, niko ne stavi spori. I mišljenje, ja ikad ne bi ulazio u sukobe oko toga, ali ja kažem kao lekar, pogotovo kao infektolog, moram da uputim apel da se ljudi vakcinišu. Da, a na vama je da odlučite. I ništa više od toga. Hvala vam, profesore, na gostovanju i na razgovoru. Upravo tako upućuje se apel. Na vama je da se vakcinišete, ne vakcinišete, ali izbegavajte sukobe, jer ovo čudo će da prođe vrlo brzo, za godinu, dve. A ako napravite ožiljke u porodici, u prijateljstvima, ništa niste napravili. Dakle, toliko je podela postala jaka i toliko postaje sve izraženija i toliko... postoji neki naboj da to ide u sasvim neku drugu krajnost. EPP, vraćamo se vrlo brzo.